Dobrodošli, kockari! Danas otvaramo kutiju od 150 dolara gde se dobijaju samo noževi i mi ćemo da vidimo da li možemo da dobijemo neki vrhunski nož. Naravno, ima i nekih loših, ali boga mi, ima i dobrih. Odavno nisam dobio neki nož koji je preko 500 dolara, tako da ovaj bi klip bio idealan da se dobije nešto, ali ne bi me čudilo ni da izađemo na nekoj nuli, možda čak i budemo u minusu, ali nikad se ne zna. Otvorit ćemo 10 ovih kutija, tako da se nadam barem da će u tih 10 da bude barem jedan dobar nož. Da nas povadi da bude malo skuplje, znate već kako ide. Promo kod Rema na Hellcase-u daje vam 10% depozit bonusa kao i 70 centi da pokušate, eto, čisto da vidite kako funkcioniše sve. Ukoliko želite, možete da nastavite da se kockate, ukoliko ne želite, ne morate. Ako imate ispod 18 godina, nemojte to da radite. Ja sam spreman da vidim možemo li mi ovde da dobijemo nešto. Kao što vidite, već sam na sajtu, već je spremno. Imam 1486 dolara, što nije... Ja to dovoljno za 10, ali prodat ćemo mi neke nožove, pa ćemo da imamo i više nego dovoljno. Tako da, neću mnogo da gubim vremena. Znate već da ja volim da idem ono direktno na otvaranje kutija. Tako da, krećemo sa jednom. Evo da vidite koji su noževi koji možemo da dobijemo. Ovo je verovatnoća nešto što ćemo mi da dobijemo. Ali, ima i tu nekih dobrih. Imamo Gutknife Lore, imamo Bayonet Lore, Karambit Lore. Ovo već gore bi bilo bolest da se dobije. Ne znam šta radi ovaj Blood. What is blood doing? Šta je on među ovim noživima, ali nema veze. Ima dobrih, Gamma Doppler, ima definitivno dobrih za 150 dolara, skupa kutija, skupa kutija, ali da vidimo, braća moja, 150 dolara, prva, ajmo. Pojavili su se neki lorovi, karambit, karambit bi bio dobar, brate. Karambit bi bio dobar da se pecne, 106 dolara od 150, 50 dolara već u minusu, zato sam i rekao, očekujemo ove navaje i to, ali dobro, ajde, nije bitno, pokušat ćemo da dobijemo bolje. Ajde, druga kutija, stoji na karambitu, ali da vidimo da li može karambit, Gutknife Lore, ne, opet navaja, ovo mi se ne sviđa kako ide, braću. Ovo mi se ne sviđa kako ide, opet 106 dolara, izgleda da ćemo da se vrtimo tu na toj nekoj sredini kako deluje, ali ajde. Treća kutija, flip! I treća kutija će da da na vaju, ovo je nekako mi daje neki vibe šta će da se dešava trenutno, ali ajde, ima još vremena to da se vidi. Otvorit ćemo još jednu i opet navaja, brate, kako prođe freehand, karambit, freehand, gutknife i onda mi da Velvoran Star Trek 122 dolara, braćo, idemo na petu kutiju. Peta kutija i opet navaja. Šta je ovo, brate, otvaram samo navaja noževe, šta, mogu li da dobijem nešto drugo, brate? Sve sam u minusu, barem neki nož mi daj. Neki nož daj, bratu, jak. I sad će mi dao Shadow Daggere. Ne, opet će da mi da na vaju. Jel neko mene zajebava, šta? Ne razumem, kako ovo moguće? Kako procenat je, nije toliki da ja dobijem samo ovo. Nije toliki da dobijem samo ovo, ali ajde. Ajde da vidimo. Neće da vaja opet, druže, daj mi nešto, jako mi daj! Jo, još ovaj 99 dolara. Još ovaj 99 dolara, znači imamo da otvorimo ovu, još jednu kutiju i onda da prodam neki nož da dobijem za još jedan. Prosto šta je ovo na vaja party, druže? Daj mi nešto drugo, brate. Ne bi to Shadow Daggeri da su, samo daj nešto drugo. Bovi Naiv, Damasku stijel, brate, bravo, 200 dolara si mi dao, super. Wow, koji profit, wow, jupi, jej. Kakva katastrofa. I da otvorimo još jednu kutiju, trenutno smo 80 dolara u minusu, ali opet mislim da je katastrofa klasična. Svakako, još jedna kutija, da vidimo da li će da da nešto jako Brightwater, ne, naravno da će bude navaja. Da li da otvaram sve dok ne dobijem nešto jako? Možda treba da otvaram sve vreme dok ne dobijem nešto jako. Ma otvarat ću još, neće to biti 10 kutija. Otvarat ću još, ma mora da da neki nož, brate. Mora da da neki dobar nož. Nebitno, navaja, daćeš ti neki dobar nož. Daćeš mi dobar nož makar ostao na nuli, druži. Makar ostao na nuli, moraš da mi daš jak nož. Kancman, Shadow Dagger i Rust Coat.
Shadow Dagger i Bad Plug mi daje, brate, pa šta ću da radim s ovim? Ovo je najgori nož u igrici, 100%. Pre bi na Vaju koristio nego Shadow Daggere, ali... Got my free hand, got my free hand! O, mada i on je džubre, druži, sada može on $150 da košta max. $128, bet. $128, jao, braću, u kom smo mi problemu? U kom smo mi problemu? Zašto ne može da dajem 9 Bionet Autotronic? To je već nešto što može da se onako monetizuje lepo. Ajde, ajde, vrtit ćemo još dok ne dobijemo neki jak nož. Prodat ću opet ove nožove, pa ću da vrtim sve dok ne dobijem neki jak. Da dobijem jak, prestajem. Da dobijem jak nož, prestajem video. Tako da... Uuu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 
sine moj, otvaramo ove kutije i samo idemo u minus, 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 Damasku Steel, ne, naravno će mi da navaju, mada Falchon, Damasku Steel, verovatno i to neko džubre, da vidimo još jedna, i Gamma Doppler možda, neće da da Gamma Doppler, neće da da Gamma Doppler. Idemo i prodajemo opet sve, $950, već smo sad u ozbiljnom minusu, sad smo već u minusu $500, ali da vidimo možemo li mi da dobijemo pare, nekako da dobijemo pare, a imamo $150, možeš ti to da mi daš, moraš da mi daš, moraš, ovo je bog ti zna koja kutija po redom da otvaram. $146, okej, okay, ovo je blizu bilo, ali nije mi to to navaja, bovi, zašto prolazi pored M9-ke i Karambita, a da neće da spusti neku barem, nešto barem spusti, bratu. Neki jak nož, Falchona, evo ga Falchona, evo Damasku Steel, pa bolje Flip Knife Brightwater, ovo Damasku Steel, bog ti zna koliko je, $200. Okej, okay, Factory New. Factory New, ovo je već malo bolje, ovo je već malo bolje, ali nije dovoljno, to hoću neki $500 minimum nož. Ali neće da mi da. Naravno da neće da mi da. Moglo bi, ajde, ostalo nam još dve kutije ovde, pa da prodamo sve ono, da vidimo šta će da se desi, Damasku Steel Bowie. I ovo je verovatno nekih $150, možda... Ravno da... Okej, okay, dobili smo dva noža od po 200, to se nije malo predesilo, ali da vidimo, još jedna prodaja i navaja, naravno da će bude navaja, naravno da će i pored da bude freehand karambit, jel što da ne. Tako da vidimo, ovdje će da bude već profit, ako se ne varam, 952, dobro, vratili smo se, opet smo u minusu, ali dovoljnom minusu. Ne znam, želim neki dobar nož, ali mislim da braćo još ovo i to je to, nema pokušaja dalje i ovo, možda sam otvorio ko zna koliko, a nema se mnogo para da se gubi, Safari Mesh, džubre, klasično džubre, neki, Huntsman Violet, okej, okay, ako je Factory New, ovo može da bude nekih $400, idemo, to je dovoljno, $450 je okej, okay. S obzirom koliko smo izgubili, nismo i dalje u plusu, verovatno smo i dalje u minusu, ali eto, dobili smo barem nož preko $400, što je, hvala Bogu, super. I to kao posljednji skin je dovoljno da se ovaj video završi ovde, tako da ja neću mnogo vremena ni vama da gubim, završavam ovaj video ovde, nastavite gledate klipove, mnogo mi znači, podržite brata, ukucajte promo kod na Hellcase-u da mogu da nastavim da snimam ovakve klipove, znam da nema nešto previše pregleda, ali nisu monetizovani ovi klipovi, a na streamove, znate već, delim skinove stalno, vi meni podršku, ja vama skinove, sve to tako ide, tako da uživajte u ostatku dana, večeri, gde kad god gledate ovaj klip, pa se čujemo i vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!